peskoru. Da malo posviramo, malo pocirkamo, malo se družimo, pričamo i kući, razlaz. Nema. Kriza, bato. Kolače prelomimo, damo odmah na, znači na večernje. I posle se ugosimo, malo pričamo šta. Centar grada, divota, mislim, ono. Tu će bude gradska slava na tom mjestu. Prvo mi da proslavimo i naše Marko, da pa ćemo lako. Znači, u sedmi uveče možete doći od 5 do 7. Kad vam odgovara. Telefon imate u mojim informacijama. Kod mene to sve je transparentno. Tako, nadam se da ste me razumeli, malo mi je dalje mikrofon, ali pojačajte. Mislim, već se valjda, shvatili to. Treba se dogovorimo oko nekih pesama da vežbamo i to šta kako, razumeš, da... I da uzmemo kalendar za priredbe, da, sreo sam pre neki dan u glumicu Vesna Pećanac uputila mi da uzmem kalendar za, priredbe. Zemu specijalno. Da osmislimo kulturno-umetnički program širom Srbije. Ništa, pozdravljam Šora, vi sad ja idem dole do crkve da pitam oca Arcu kako on blagoslovi. Ja se još dube, još uvijek dvome. Šta ću, kako ću, ja sad da onda video sad treba da prebacim u FLV pa onda da ga uploadam. Ništa, dođite sutra sedmi u oči Markovdana Žurana Slavu u Vaznesensku salu Vaznesenske crkve. Tako najlakše, brate, zato je tako moderno, znaš, snimiš pozivnicu, pošalješ, obeležiš, tako još tamo, razumeš, a ne ono šalješ kao ono, na poštu, ko te još radi? Bye bye.